I sad ima dobra rečenica kad kaže, ma čuti, prošle nedelje stranu promenili 2 narodna heroja, Boga. Ajde, od kad je počelo, ja više ne idem po svadbe i po ovo, ja samo idem na sud i svedočim 2 svedoka. I tako nastaje ta priča o tome kako su se zavolili četnici i partizani i kako se sad na kraju. Nekako ih je zbližila penzija. Penzijki, jedino znam zbližila. Sjajno. I još jedna predstava Kafana ko zajedno. Ljiljana Lašić je napisala tekst i ona na repertoaru u Pozorištu Slavi, je li tako? To je moj omiljeni, da kažem tako, tekst koji igram sa zadovoljstvom već mnogo. 6 godina, ja mislim da to igram. I veoma, ta predstava također ima svoje fanove, dolaze ljudi po 7-8 puta da gledaju. A radi se o rušenju starog jezgra grada, bilo kog. Ja kad kažem Beograda, mislim na sve ostale gradove. Naime, tip koji ima kafanu zabarikadirao se i zaminirao i ne da se ruši jer tu hoće da zidaju pumpu ili banku. Pritom mu dolazi njegova žena Ljilja Lašić ili jedna od arhitektica koju igra Iva Štrljić i ubeđuju ga sve vreme da on to ruši. On ne da se ruši staro jezgro grada, jer je to kafana njegovog dede i tako dalje. Ta predstava je naišla na veliki odjek po Beogradu, zato što taj problem postoji. Ali kad smo igrali po drugim gradovima u Srbiji, onda smo shvatili da je problem isti i u Kragujevcu, i u Nišu, i u Zaječaru. Svud je isti problem rušenje starog jezgra grada i da se gubi ono što je staro u gradu, a da se pritom zidaju neke stvari koje, na tom mestu, neke stvari koje će nam možda koristiti, a možda neće. I onda sam se ja dosjetio pre godinu dana ili 2 i prekrojio taj uz dozvolu Ljilje Lašić, taj tekst, pa se više ne dešava na Čuburi ovdje u Beogradu, nego u Nišu se dešava na Paliluli Niškoj i tako dalje. Ne dešava se na Dorćolu neke stvari, nego se dešava na Crvenom Krstu i Čairu i predstava je zaživjela na niški način potpuno kao što je u Beogradu. Sad, onako, zanima me, rekao sam malo pre u najavi, da ste, pamtimo vas po tim srećnim ljudima. I sad, te srećni ljudi onako doneli su vam veliku popularnost i čini mi se i tad ste prešli iz Niša u Beograd. Da, tog trenutka. Tog trenutka, jeste. Ste spakovali stvari i došli za Beograd. Kod mene to važi samo da ne zaboravite na čemu ste, onaj dobar, nije dobar, nego je stari vic kako je uspeo čovjek u Americi pa prodao 2 jabuke. Pa onda kupio 4, pa je prodao 8, pa je kupio 16 i onda mu je umrla baba i on je nasledio 2 fabrike i ne znam, 4 tamo imanja velike. Tako kod mene, ja došao u Beograd, počeo igram jednu ulogu, pa drugu u pozorištu i onda se Aca Đorđević setio mene i dobio glavnu ulogu u seriji. Tako se sve praktično desilo. Ništa postupno, sve to iznenada nastalo, tako i trajalo koliko je trajalo. Sve je negde sudbina, tako, otprilike. Pa verovatno, ko zna zašto sam, možda sam zbog toga i došao u Beograd pre 20, otkud znam. Tad je krenuo ono. Sad ona se reprizirala, čini mi se pre godinu dana, 2 godine. A stalno se ona reprizirala. Ne, ona stalno. I sad ide bolji život, srećni ljudi, porodično blago. I to beleži veliku gledanost. Ljudi vole to da gledaju. Ja čini mi se, bilo kad da se reprizira, ona će biti gledana. Uvijek je najgledanija, pogotovo te srećni ljudi, to je iz domena ovog dela kada je samo RTS radio. To je ovi, kako se zovu prvi ovi. Mi smo srećni ljudi, ovi su, prvo, kako se zvali ovi? Giga Moravac, šta je to bilo? Bolji život. Bolji život, da. Prvo Bolji život. Evo sad sam ga spomenuo, da. Jedine dve serije koje je radio čisto RTS. Posle su ubacivali neki koproducenti i tako drugačije ide. Ali ovo je posljednje što je rađeno isključivo RTS. I sad ta serija kad se reprizira, ona stiče novu publiku tako što klinci koji nisu bili rođeni u to vreme sada po prvi put gledaju i oni dobiju premijeru. I tako se publika množi. I to koliko vreme prolazi, toliko se publike namnožilo da ona ima svoj život i imaće ga verovatno. Ko što mi gledamo i dan danas Kamiondžije, a neki od vas nisu bili rođeni. Ja kažem bilo kada se reprizira, ono može se reprizirati za 5 godina, 10, ljudi će gledati. Uvijek će nova publika stići, rodit će se nova publika. Upravo tako. Sad, jednom ste izjavili kako se osjećate kao gastarbajter u Beogradu. Da. I ono je bila jednaka ideja da se napravi udruženje Nišlija u Beogradu i to je bilo nešto pre godinu dana, 2 godine. I šta se desilo? Pa malo sam zapeo zbog poslova ovih koji imamo, inače dovršit ću to. Pa ja i dalje ne priznajem da sam Beograđanin. Dobro. Ne priznajem. Se osjećate bar malo Beograđanin? Pa osjećam se onoliko koliko radim u Beogradu, koliko stanujem u Beogradu. Dobro. Inače ja se ne osjećam više ni Nišlijom. Nema potrebe za tim. Meni su uvijek bili mučni ovi ljudi kad budu 6 mjeseci tu u Beogradu, onda kažu, jo šta rade ovi došljaci u Beogradu? Pojma nema da je došlo pre 6 mjeseci. Da. Ja tim nikad nisam teo ni da se dičim, niti mi je to posebno zanimljivo, kao što mi nije ni u Nišu bilo zanimljivo kad ljudi dođu.
A onda je udruženje Nišlija došlo meni, Neši Gali, mojim drugarima s kojima se ovdje družim, Neši Gali i kojima još ne znam, pošto Niš je jedini grad koji u Beogradu nema svoje udruženje matično. Ima ga svako, ima, ne znam, Zaječar, Kragujevac, udruženje, čak i ovih nekih sela, ne znam, udruženje Matevčana u Beogradu, pa bez veze, Kameničana u Beogradu. Dobro. I onda smo mi rešili da napravimo to i boga mi smo se telefonom čuli i veliki odziv dobili, shvatili smo da ima mnogo zainteresovanih ljudi ovog dela što mi znamo, to je estrade, pozorišta, muzike. Ko su upoznate Nišli? Pa ne znam, krenemo Nešam, od Neše, pa onda ne znam, Maja, Nikolić, pa sad kod glumaca imamo ih puno. Ima puno Nišlija. Mnogo ima, sad nije što s nekog ćemo izostaviti, pa ne znam, Lois, pa ne znam, 1000 ljudi za koji ne znaju. Ja sam jedan od retkih koji kad je došao u Beograd počeo da trubi da iz Niša. Dotad nisu to radili, ne znam. Ni pokojni Žika Milenković koji je poznati Nišlija, nije to priča. Smoki također vrlo retko priča da je iz Niške. Pa da on nije iz Niša, on je iz Niške banje. To je velika razlika. Vrlo sumnjivo, verovatno zbog toga. Ali nije važno, mi smo se uglavnom svi čuli telefonom. Vrlo smo raspoloženi da jednog trenutka se skupimo na taj način što ćemo objaviti preko medija da se skupljamo i da nemamo ništa plaćeno u smislu sponzora da nam tu daju neku večeru, nego svako plati svoje i da se tada izaberemo. Kažemo ko će biti predsjednik, ko će biti predsjedništvo i da tako počnemo funkcionišemo. Dobro, puno sreće sa tim udruženjem. Pa bit će toga sigurno. Pričam političara koliko ima, koji su oni više zainteresovani nego mi koji smo iz umet. To je njima jako važno. Volim svoje goste da pitam, a pitaću i vas trenutno. Zanima me situacija, evo, prošle nekih 10 godina od promjene vlasti, jel, u Srbiji, u Beogradu. Zanima me vaše mišljenje. Znamo da ste bavili politikom, to znamo, i zanima me vaše mišljenje danas. Gde smo? Gde je kultura Srbije danas i kako vama uopšte Srbija izgleda u 2010. godine? Mislim da je kultura još više pošla unazad. Kultura jedno vreme imala je, ako ništa drugo, neku podršku nekih ljudi koji su to volili. Sada u ovo vreme, brzo, u ovo vreme brze zarade, ludosti i tako dalje, mislim da kultura još jedan stepen unazad. Inače u svakom programu bilo koje političke partije imate sve šta će biti i na kraju zadnje 2 stavke kultura i sport. To je bilo, uvek je to tako, a ja sam se trudio da nekada, bar ako neko to može, pomeri, bar za neku lestvicu gore, pa da iza kulture recimo bude ne znam šta drugo, prosveta ili nešto drugo, da kultura bude pre svega. Nisam to uspeo, ali mislim da se pogrešno i ta kultura gleda kod nas. Nije samo kultura, a čini mi se da se na to svelo, ili samo zato ima para. Se popravljaju manastiri, da se zidaju, ozidavaju ili sređuju propale stvari i da se tu zadovoljava narod, odnosno ljudi koji rade na tome, da mu je to ceo učinak u kulturi. Ne samo ovih posljednjih ljudi koji su na vlasti, nego možda i pre toga, a da se suštinom kulture još uvek nijedno ministarstvo kulture nije bavilo unazad koliko ih ja znam. To je na njima sada procene i na narodu pogotovo da u izborima to proceni, ali svako ima svoje mišljenje, pa i ja, da niko ništa nije uradio za kulturu ovog grada, odnosno ovog naroda i da će jednog dana to možda da nam se osveti. Stara je dobra rečenica, kultura je skupa, ali je ne kultura.